Draga braće i sestre, poštovani Šumadinci, pomaže Bog svima. Bog je Bog! Kao vaš zemljak rođen pod Noravne gore i malo iznad brda Ljubića, gde je mučenički i junački postradao Tanasko Rajić, koji je jedna istorijska veza za sva vremena između Čačka i Kragujevca, izuzetno sam počastovan, a rekao bih i oduševljen, što je naše veliko nacionalno okupljanje, ovo naše sabiranje patriotskih i državotvornih snaga večeras počinje upravo iz srpske i stare i buduće prestonice grada Kragujevca. Nije bilo dileme među nama kada smo ozvaničavali ovu predizbornu saradnju između Srpskog pokreta Dveri i Srpske stranke Zavetnici uz podršku zaista najistaknutijih srpskih patriotskih intelektualaca iz kog grada, iz kog dela Srbije da započnemo ovo naše veliko nacionalno delo. Odmah smo se složili da je to Šumadija, da je to Kragujevac, jer onoga trenutka kada ustanu Šumadinci, ustala je Srbija. Podsjetit ću vas na onu misao jednog od bivših ruskih ambasadora koji se u jednome trenutku radeći u našoj državi zapitao nešto što je bilo prijateljski intonirano prema nama, a nas je zaista sve na neki način zabolelo i natjeralo da se ozbiljno zapitamo, pa da se mi večeras iznova zapitamo ima li u Srbiji Srba. I da li se mi Srbi u ovoj našoj državi Srbiji uopšte bilo šta više pitamo? Da li mi o bilo čemu odlučujemo? Da li su naši prirodni privredni resursi u našim rukama? Gdje je naša voda? Gdje je naša zemlja? Šta je sa našim vazduhom? Šta je sa našom državom? Šta je sa našim državnim institucijama? Šta je sa našim parlamentom? Šta je sa našom vladom? Ko je naš predsjednik? I čime smo to zaslužili? I gdje je naša krivica u svemu tome? Jer mi smo to dozvolili. Mi ćutimo. Mi trpimo. Mi se sklanjamo. Nama je sve jedno. Mi mislimo da će neko drugi da se izbori za nas. Mi čekamo nekakvo čudo koje treba da dođe, a da mi prstom ne maknemo. A kamo li da budemo na nivou naših svetih predaka koji su uvijek bili spremni da budu na strašnome mestu i da izdrže sve izazove i napore da bi odbranili ono što je svetinje. I to je suština čitavog ovog našeg velikog nacionalnog poduhvata i stvaranja srpskog patriotskog bloka o kome su sanjale generacije patriota pre nas. A to je da odbranimo svetinje, da odbranimo državu, da odbranimo naš duhovni nacionalni identitet, da odbranimo naše porodice, da odbranimo naš domaći ekonomski interes, da odbranimo našeg seljaka i našeg privrednika, da odbranimo našu životnu sredinu, da odbranimo sve ono što je naše i da vratimo ovu državu narodu, da se ponovo mi pitamo i odlučujemo o našoj državi. Draga braćo i sestre, na ovoj prvoj zajedničkoj konvenciji Srpske stranke Zavetnici, Srpskog pokreta Dveri, grupe najistaknutijih srpskih intelektualaca, zajedno sa svima vama, želim da kažem nešto što mi je posebno važno. Ovde više ne sme da bude nikakvih pojedinačnih stranaka, nikakvih pojedinačnih lidera, nikakvih separatnih stranačkih i ličnih interesa, nikakve borbe ni za kakve cenzuse. Ovde više nije tema koliko naša stranka pojedinačno ima rejting u ovome trenutku. To su prevaziđene teme, to su mali ciljevi, to su nebitne stvari i to je u krajnjem i sramotno pitanje. Ovde je pitanje hoće li srpski narod da dobije jednu snažnu političku opciju koja će da odlučuje o budućoj vladi Srbije. To je naš cilj i ništa manje od toga.
Zato nacionalno okupljanje, zato Srpski patriotski blok, zato poziv svim parlamentarnim i van parlamentarnim strankama, patriotskim udruženjima, istaknutim javnim i uglednim ličnostima, da se objedinimo u jedan snažan politički blok, da ne budemo više mali i razdvojeni, da budemo jedinstveni i snažni, da postanemo faktor koji će se pitati na srpskoj političkoj sceni. I od pre nekoliko dana, od trenutka kada su Dveri i Zavetnici ispunili zavetnu misao jednog od najvećih Srba našega doba, mitropolita Amfilohija Radovića, koji je pred kraj života u svakom susretu, bilo sa Milicom Đuđević Stamenkovski ili sa mnom, pitao uvek isto pitanje, a zašto niste zajedno i hoćete li biti zajedno? E pa mi ispunjavamo taj zavet mitropolita Amfilohija. A taj zavet, odnosno ovaj naš savez, biće zemljotres na srpskoj političkoj sceni. To je početak nove političke ere u Srbiji. To je ujedinjavanje svih patriota. To je stvaranje snažnog patriotskog bloka. To je nacionalno okupljanje koje jača naše kapacitete da naša politika postane politika koja će da vrši uticaj na formiranje buduće vlasti na svim nivoima. Mi smo danas alternativa kako sadašnjoj vlasti oličenoj u Srpskoj naprednoj stranci i Socijalističkoj partiji Srbije, tako i povratku na bilo kakav bivši režim. Neće u Srbiji da se pita ni Hil, ni Hilovići, nego mi srpske patriote, mi državotvorni ljudi, mi domaćini, mi porodični ljudi, mi pravoslavci, mi ćemo da se pitamo i odlučujemo, jer mi smo većina građana Srbije i naše ideje su ideje koje podržavaju većina građana Srbije. A to su ideje borbe za odbranu i očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije. To je borba za odbranu i očuvanje Republike Srpske. To je protivljenje bilo kakvim sankcijama Ruskoj Federaciji. To je ne u NATO. To je da tradicionalnoj porodici i braku između muškarca i žene, a ne pedofiliji, ne narkomaniji, ne promeni pola, ne homoseksualizmu, nego pravim vrednostima na kojima počiva ovaj narod i zahvaljujući kojima je ovaj narod opstao. Jer ovaj narod je opstao i kada nije imao državu, i kada nije imao vojsku, i kada mu ništa od svetskih sila nije bilo naklonjeno, ali kada je čuvao dušu, kada je čuvao moral, kada je čuvao porodicu, kada je čuvao veru, kada je čuvao crkvu, kada je brinuo za naciju i kada je sanjao san da obnovi državu koja će biti slobodna i u kojoj ćemo se mi pitati i odlučivati. Draga braće i sestre, ja sam potpuno siguran da ovo što smo mi započeli iz Kragujevca, iz srca Šumadije, iz ustaničkog dela naših krajeva, jeste jedna velika stvar za budućnost srpske politike. Mi smo budućnost srpske politike. I budite ponosni što večeras prisustvujete rađanju budućnosti srpske politike. Jer ćete jednoga dana svoje deci i unucima moći da pričate: da, ja sam bio toga oktobra 2023. godine na prvoj zajedničkoj konvenciji kada je krenulo nacionalno okupljanje, kada smo napravili Srpski patriotski blok, kada smo krenuli u predizbornu kampanju u kojoj smo ostvarili rezultat koji menja srpsku političku scenu i koji utiče na formiranje svake buduće vlasti. Jer da ponovim na kraju to još jednom, to je naš cilj. Da ova politika o kojoj mi večeras govorimo bude politika buduće vlade Republike Srbije. I ono sa čim ću završiti i što mislim zapravo da treba da bude slika jednog novog političkog duha, jedne nove političke kulture, jednog novog političkog dostojanstva i pristojnosti, jedne nove političke sabornosti u Srba,
jedne spremnosti da pokažemo da smo naučili lekcije iz pogrešnih uzora iz ovih protekle tri decenije srpske politike, u kojoj su se lideri gurali da budu prvi po svaku cenu, u kojoj su stranke ratovale međusobno bez obzira na nacionalne i državne interese, u kojoj su se Srbi delili i svađali, da mi pokažemo nešto potpuno suprotno, da poštujemo i uvažavamo jedni druge, da dajemo prednost onima koji su naša braća i sestre, da negujemo zajedništvo i sabornost i da shvatimo konačno jednom za sva vremena da smo zajedno jači i da je sloga poraz vragu, kako kaže naša himna. Zato ja svoj govor završavam ne nekakvim velikim rečima ili bilo kakvom porukom, jer sam ih sve koje sam imao već rekao, već završavam pozivom mojoj koleginici i sestri Milici Đuđević Stamenkovski. Da mi se pridruži ovde za govornik. Dobroveče komšije, dobroveče Šumadio. Ja sam se pre nekoliko godina preselio u Aranđelovac. Nisam rođeni Šumadinac, ali sam se u ovom kraju Srbije odomaćio. Sticajem okolnosti dolazim često u Kragujevac, slušajući sad ovu priču o okolnostima u gradu, dovodim tu decu, jer sad mi je adresa stanovanja u Šumadiji, u zdravstveni centar. Prijatno sam iznenađen stručnošću lekara i osoblja i ljubaznošću, vrlo prijatno. Čak toliko prijatno da evo to moram da istaknem i u kampanji, ali sam istovremeno vrlo neprijatno iznenađen svim onim što vidim do dolaska u ordinaciju. Hoće ljudi da menadžerišu i upravljaju Srbiju, ne umeju da menadžerišu i upravljaju jednim parkingom ispred zdravstvenog centra. I to nije samo u Kragujevcu, to je u celoj Srbiji. Nažalost, ali je tako. Mi smo iz Kragujevca krenuli i pre nekoliko meseci u kampanju za zaustavljanje francusko-nemačkog plana. I zaustavili smo ga. Ja neću da kažem da smo to samo mi učinili, više faktora je na to uticalo, ali njegovu primjenu smo i pored Vučićevih obećanja Borelju, Kurtiju, Šolcu i Makronu zaustavili. Krenuvši iz Kragujevca, preko Kraljeva i Zrenjanina do mitinga u Beogradu. Mi, inače, i kao narod, često imamo običaj da precenjujemo neprijatelja, a da podcenjujemo sebe. Tako i u politici često imamo tu osobinu da precenjujemo konkurente, a da podcenjujemo sebe. Naša kampanja protiv francusko-nemačkog plana govori da ne treba da podcenjujemo sebe. Ne treba ni da precenjujemo druge. Pre neki dan, pre dva dana zapravo, imali smo razgovor sa liderom još jedne političke partije, koji pokazuje interesovanje da se pridruži našem bloku i koji nam je rekao, znate, ali ipak će Vučić sa Dačićem da formira neku većinu nakon ovih izbora. Ja sam mu rekao, pa ako tako misliš, što ideš na izbore? Ne idemo mi na izbore da bi nama bila čista savest, da bi govorili protiv upropašćavanja Srbije i tako se pravdali nekim dolazećim generacijama, našoj deci pre svega, nego da pokažemo da postoji izvesna alternativa. Mi smo ta alternativa, uopšte nismo slabi, nemojte da podcenjujemo sebe, a i njih smo do sada precenjivali pre svega zbog zapadne podrške. Zato su oni mogli da rade šta hoće, da menadžerišu po Srbiji kako žele i zato su mogli da van institucija donose razne odluke. To se vidi pre svega u našoj ekonomiji. Nešto ću više reći o ekonomiji, manje o bezbednosti, zato što su nam novinari pred skup ovde ispred sale postavili pitanje o tome, a šta vi u ekonomiji obećavate. U najkraćem obećavamo da ćemo biti suvereni, da ćemo biti država, da nećemo ispunjavati tuđe ekonomske ciljeve i tuđe ekonomske politike nego svoju. Juče je Russia Today objavio jedan članak u našem ujedinjavanju, pa su zvali jednog ovog Vučićevog analitičara da to prokomentariše. On je rekao, možda neko i glasa za njih zbog Kosova, jel? Ali nemaju ekonomski plan. Samo Vučić ima
ekonomski plan. Ajde da vidimo kakav to Vučić ima ekonomski plan i šta se nama ovde 10 godina u našoj ekonomiji dešava. Prema zvaničnim podacima Vlade Republike Srbije, poslednji su ažurirani za 2021. godinu, mi izvozimo nešto preko 25 milijardi dolara svake godine, a uvozimo više od 33 milijarde dolara. Naš spoljno-trgovinski deficit svake godine je oko 8,5 milijardi dolara. To Nemačka ne može da preživi, a kamoli Srbija. 8,5 milijardi dolara mi svake godine više potrošimo nego što proizvedemo. Ukupan bruto društveni proizvod Srbije je između 65 i 66 milijardi dolara i to znači da da naš deficit učestvuje sa oko 13% u bruto društvenom proizvodu. Ajde da to svedemo na jezik koji svi razumemo. Ako neko ima dakle platu od neto platu od 60.000 dinara, to znači da on godišnje potroši oko 100.000 dinara više nego što zaradi. Međutim, nije to 100.000, da biste nadoknadili taj minus, vi odete u banku da uzmete kredit. Ako je kredit kratkoročan, to je onda sa manjom kamatnom stopom 120.000. Pošto nije izvesno da ćemo tih 100.000 da vratimo sledeće godine, jer ćemo i sledeće godine potrošiti 100.000 više, uzet ćemo dugoročni kredit sa većom kamatnom stopom, tako da mi godišnje trošimo 180.000 dinara više nego što zaradimo. Ili u prevodu, svake godine potrošimo 3 plate više nego što zaradimo. Naša ekonomija je ušla u spiralu zaduživanja koje traje i u spiralu dugovanja koje će otplaćivati generacije koje dolaze. Ne samo naša deca, već i naši unuci. A poseban problem je što sa takvom spiralom zaduživanja i spiralom dugovanja mi ulazimo u režim političkog uslovljavanja. Neko sada dobaci Živeo Rekovac. Živeo Rekovac, nažalost, ako ga bude, je li tamo pronađen litijum? Je li se i kopa tamo? Hoće li biti Rekovca ako bude rudnika litijuma? Hoće li biti Knića ako bude rudnika litijuma? Hoće li biti Loznice ako bude rudnika litijuma? A čemu ti rudnici litijuma? Pa time što smo politički uslovljeni. Mi prodajemo dedovinu da bi mogli da uđemo u nova zaduženja, da bi sami sebi pokazivali neku nestvarnu sliku kako nam ekonomija raste i kako živimo bolje. A ekonomija nam ne raste. Posledice svega jesu da je dinar precenjen, tako da naši izvoznici, ljudi koji 100% rade u Srbiji, ne mogu više ništa da izvezu. Ne samo da ne mogu da izvezu, mi više ne možemo našu robu da platimo. Ja ne znam kako je u Kragujevcu, Aranđelovcu je krompir bio u onoj prvoj sezoni, u prvom trenutku u sezoni između 200 i 250 dinara. 2 evra je bio kilogram krompira, 4 marke u našim starim parama, ko se seća starih vremena. Šta je moglo sve da se kupi za 4 marke. Nama je jeftinije da kupujemo albanski krompir i turski paradajz nego da to uzimamo od naših domaćih proizvođača. Mi više ništa što se naše robe tiče ne izvozimo. Mi izvozimo izolacionu žicu, to nam je po opet zvaničnoj statistici najznačajniji izvozni proizvod, ali istovremeno mi i uvozimo u ogromnoj količini izolacionu žicu. Sad ćete pitati šta se dešava. Motamo kablove. To je srpska ekonomija. Uvozimo polufabrikat, izvozimo fabrikat. Ništa svoje živo ne proizvodimo. Zašto to Nemci i ostali rade ovde? Jeftina radna snaga, jeftina struja, stabilno snabdevanje ruskim gasom, mnogo bolje im je nego u Nemačkoj. Ali ovo ne govori ništa o snazi naše ekonomije. Ovo govori o slabosti naše ekonomije. Istovremeno, jedino opravdano što se uvozi, to je nafta. Nemamo svoju naftu, prinuđeni smo da je uvozimo, znamo svi, moramo. Ali mi smo prošle godine uvezli 1 milijardu evra struje. Pa gde nam je ta Elektroprivreda Srbije, šta se tu dešava? Mi smo početkom 2000-ih živeli od izvoza struje. Uvezli smo blizu 1 milijardu evra lekova i medikamenata. Pa gde je ta farmaceutska industrija Srbije? Ili se tu radi o nekom uvoznom lobiju, farmaceutskom lobiju i izvlačenju novca iz ove zemlje? Uvezli smo 1 milijardu evra automobila. Pa da nam je Fiat u Kragujevcu, što je otišao? Kolike smo subvencije dali? Čemu se tu radi? Srpska ekonomija treba da bude zasnovana na suverenizmu.
na domaćim bankama ili bar za početak na jednoj državnoj banci preko koje će se regulisati kamatne stope, učiniti podnošljivijim i građanima i privredi i subvencionisati domaći proizvođači, mora biti izvozno orijentisana, mora biti usmerena ka proizvodnji svojih lekova, ako nemamo svojih automobila, bar za neko vreme, ako smo toliko tehnološki propali da ne možemo to da uradimo, onda svoje poljoprivrede i ostalih industrijskih grana. Kao što su uradili i brojni drugi. Naša politika je politika suverenizma, oslanjanja na svoje snage, a ne desuverenizacije i sprovođenja tuđih interesa. U najkraćem i u najboljem. Živeli i vidimo se i u sledećoj kampanji. Kada se novovekovna Srbija obnavljala, sve je krenulo iz Šumadijske i Valjevske nahije. I krenulo je sa jednom idejom. Spolja suverena država, a iznutra politička sloboda. I kad su 80. godina 19. veka nicale naše prve stranke, nicale su sa ovom idejom. Idejom suverene države, oslobođenja i ujedinjenja Srba i borbom za unutrašnju političku slobodu. Posle jugoslovenske noći i brozomore, mi smo opet tamo gde su bili naši preci i taj posao, taj zavetni posao čeka nove srpske generacije. Da ponovo Srbija postane spolja suverena, a iznutra politički slobodna. Da bude nezavisna država u kojoj će se zaista njeni građani pitati. Državna suverenost sa suverenim građanima. A umesto toga mi smo iz godine u godinu gubili sve elemente suverenosti i došli smo u ovo jadno stanje kako danas imamo. Da nam stranci, da nam strani ambasador, pritom odgovoran i za agresiju, bombardovanje, secesiju, određuje gde će biti naša vojska, da određuje kad će i protiv koga da se vodi istraga. Mi danas imamo potpuno erodiranu suverenost zemlje i uz to imamo razvlašćene građane. To se najbolje vidi po Narodnoj skupštini koja je degradirala namerno, planski, jer tamo gde degradira Narodna skupština, tamo je narod lišen najviše vlasti, lišen je suverenosti. I zato ja ulogu suverenističkog bloka vidim u tome da vrati suverenost državi Srbiji i da vrati građanima politiku. Da ponovo uozbilji i afirmiše ulogu Narodne skupštine i da afirmiše konsultativne i obavezne referendume, da se građani pitaju, a ne strani ambasadori, jer mi imamo naopaku politiku. Vlada ne vodi politiku onu za koju je dobila podršku na izborima, već onu politiku za koju dobija naloge iz stranih ambasada. Mi imamo obrnuti parlamentarizam. Većina u ovoj državi iz različitih razloga ne podržava razvlašćivanje države i razvlašćivanje naroda. Ali imamo fingirane izbore, a onda imamo vladu koja sluša naloge stranih ambasada i imamo, čast izuzecima, skupštinu koja se samo ukinula.
Zato nam treba što bolji rezultat suverenističke koalicije, da dobijemo ponovo snažnu i jaku Narodnu skupštinu, koja će ostvarivati osnovni zadatak Narodne skupštine. A ja to stalno studentima govorim, evo danas sam na časovima govorio. Nije skupština zakonodavna mašina, pa da se Aleksandar Vučić hvali koliko je zakona doneto u kom sazivu. To ništa ne govori o ulozi skupštine. Prva i osnovna funkcija parlamenta Narodne skupštine je kontrolna funkcija, kontrola rada izvršne vlasti, da vlada polaže račun narodnim poslanicima, a preko njima biračima, a ne Kristoferu Hilu. E, da bi to dobili, prenesite vašim rođacima, prijateljima, komšijama, kumovima, jer ove reči ne mogu da se čuju na velikim medijima, ni ove koje kontroliše vlada, ni ove koje kontroliše NATO pakt, da mi moramo da dobijemo najmanje 50 narodnih poslanika u Narodnoj skupštini. Zašto 50? Zato što 50 narodnih poslanika ima pravo da pokrene interpelaciju, da stalno poziva vladu na određene teme, da referišu, to nisu poslanička pitanja, po ceo dan, dva dana, da polažu račun i da se o interpelaciji na kraju glasa kao svojevrsnom najjačem moralnom pritisku na vladu i da to sve vide građani Republike Srbije. Zato 50 poslanika mora biti naš cilj, minimalna. Braćo i sestre, kada je iz Maričevića Jaruge 300 ustanika na čelu sa voždom Karađorđem pokrenulo obnovu srednjovekovne carske srpske državnosti, to su učinili ustajući protiv mnogo ozbiljnijeg neprijatelja od protivnika koje danas mi imamo i koji planiraju da ne ostane kamen od kamena od jedinstvene srpske države. Uporedite age turske, Mula Jusufu, Agaliju, ozbiljne protivnike sa Boreljom, Lajčakom. Pa zar mi, potomci vožda Karađorđa, treba da se plašimo od Borelja i Lajčaka? I postavimo sebi pitanje, hoćemo li biti, a svi smo, dužnici stranih banaka i poslednju srpsku su prodali onoj nesretnoj Ljubljanskoj banci. Gradovi su nam zatočnici stranih investitora. Gradovi potpuno kao taoci kontroliše jedan strani investitor. U Kraljevu Leoni, ovde do juče Fiat. Silne pare, naše pare, ne njihove. I banke u kreditne plasmane puštaju naše pare. Nisu to strane pare. Dakle, za naše pare mi smo taoci, lični, i naši gradovi su taoci stranih investitora. Pa o kakvoj slobodnoj politici u takvoj zemlji može da se govori? Hoćemo li još da dopustimo da nam oni određuju gde su nam granice? S kim ćemo voditi spoljnu politiku, zaključivati ugovore, gde će biti naša vojska? Uozbiljimo se, ljudi. Srbi su nekada bili zreo narod. Ne smemo više biti politički maloletni. Zar smo podizali našu decu da nam deca odu u Nemačku, u Francusku, a mi da budemo taoci banaka, stranih investitora, Kristofera Hila, Lajčaka i ne znam koga. Uozbiljimo se makar do pola
do one ozbiljnosti, zrelosti i muškosti koju su imali naši preci. Pritom, ne traži se od nas da skačemo u šance turske, nego da ozbiljno promislimo u politici i da ozbiljno porazmislimo o tome zašto jedni te isti kontrolišu političku scenu Srbije već desetinama godina na radost naših neprijatelja. Zato dajmo šansu ovim mladim ljudima, jer nisu ovde neki od nas toliko bili dokoni, ni profesor Kovic, ni profesor Proroković, ni ja. Imali smo i druga posla, nego da se bavimo u našim godinama politikom. Zato što znamo da nam je dužnost prvo prema našoj deci, a nekom i prema unucima, da ovim mladim ljudima damo podršku. Da damo podršku ideji okupljanja, sinergije suverenističkog bloka. Jer neće valjda Srbija poslednja biti u svetu gde će se probuditi suverenisti. Naša politička scena... je arheološki muzej poslednjih ostataka neoliberalno-globalističkog poretka. Svuda se dižu suverenisti, u Slovačkoj, u Mađarskoj, u Azerbejdžanu, Saudijskoj Arabiji, svuda se oslobađaju američke šape. Zar mi treba da negujemo ovaj arheološki muzej na našoj političkoj sceni, gde imamo apsolutno prevaziđene tipove koji ne vide da se svet pred našim očima menja? Ali taj svet, to je svet nacionalnih država, on traži zrele ljude i zrele nacije. Onako kao što su Azerbejdžanci ovih dana to potvrdili. Zrele i ozbiljne, kako je nekada Ilija Garašanin iz Gareša govorio, i to o nekadašnjoj Evropi iz 19. veka, ali i o njoj je govorio, nismo još čuli da se Evropa za nekoga stara i brine da ga podiže. Ljudi, uzmimo stvar u svoje ruke. Dajmo podršku Milici i Bošku i svima koji se budu odazvali na njihov poziv. I napravimo jednu ozbiljnu suverenističku alternativu. Alternativu koja znači da sudije sude po zakonu, a ne tako što ih vode po Americi, plaćaju donacije. Pa onda imamo nezavisne sudije u odnosu na poreske obveznike, ali ne nezavisne u odnosu na strane pritiske. Da se mi pitamo, a ne komora stranih investitora kod određivanja ekonomskog programa vlade, a ne Međunarodni monetarni fond. I tako dalje, i tako dalje. To su sve elementi suverenističke politike, mogli bi dugo da pričamo. Imamo mlade ljude, imamo ljude koji nisu izdali svoja programska načela, neki su već dugo na političkoj sceni Srbije. Imamo ozbiljne srpske intelektualce, sebe ne računam tu, koji su dali podršku, koji su se u životu pokazali kao veliki borci. Evo tu je profesor Kovic, neće se naljutiti moj prijatelj i brat, vodio je borbu ne za svoj ćar na filozofskom fakultetu, nego da se uči srpska istorija. Suprotstavio se strašnoj kvislinškoj klici na čelu sa Dubravkom Stojanović i Samardžićem. I pobedio je. Evo vam dokaz da je pobeda moguća. Samo ako znamo jedno, da nemamo šta da izgubimo. Ništa od onoga što ćemo poneti na onaj svet kad nas Gospod prizove, ne možemo da izgubimo. Svako vam dobro Bog dao i samo napred u pobedu. Draga moja ponosna Šumadijo,
prošli put kada sam bila kod vas, borili smo se protiv ultimatuma koji je kao mnogo puta kroz našu istoriju stizao sa one strane odakle su nam dolazile i bombe. I hoću sa vama da podelim jednu anegdotu. Svratili smo da se okrepimo u jednom obližnjem restoranu i sutradan su osvanule brojne fotografije i brojni snimci kako smo mi, eto, rešili iz kafane da branimo Kosovo i Metohiju i zamislite, otišli smo da večeramo ovde u Kragujevcu. Nisam im dala da ruže domaćinsku sliku moje Šumadije. Nisam im dala da se tako pogrdno o njoj govori i da kvare onaj utisak o kojem su razni putopisci širom sveta izveštavali u svojim spisima. Poručila sam im tada da nema toga koji Šumadije otišao gladan i izvinite što smo u Šumadiji pevali, što smo se u Šumadiji pogostili i što smo u Šumadiji bili svoji na svome. Ali nemaju oni nama šta drugo da zamere. Nemaju oni šta drugo da kažu o našoj politici, o našem programu, o svim ovim divnim ljudima koje malte ne malo čas kad sam slušala, pitala sam se ima li uopšte potrebe da bilo šta kažem i da dodam. Jer koliko mi se čini, tačka je stavljena. I zato ću zaista biti veoma kratka, želeći da sa vama podelim sve ono što nas je nadahnulo u ovoj nameri da započnemo nacionalno okupljanje. Idući širom Srbije, mnogo puta čuli smo pa zašto se ne ujedinite, pa je moguće da te sujete preovlađuju, pa u čemu se to razlikuju vaši politički programi, pa zar vam je važnije to partijsko, državnog, pa dokle ćemo više te stranke, to deljenje, te deobe i ti razdori. Idući po Srbiji, čula sam i ono da ljudi žele promene, ali ne žele one promene na gore, nego promene na bolje. Oni ne žele ovu alternativu kojom se upravlja iz Brisela i Berlina. Oni žele ne samo smenu kadrova, nego i smenu politike. Ljudi su vapili i tražili dokaz da Srbija nije zaspala. Ljudi su želeli da se saberemo i da se okupimo i nema prigodnijeg mesta nego da večeras ovde u našoj ustaničkoj Šumadiji koja je žrtvovala i branila slobodu i državu ponosno podignemo barjak nacionalnog okupljanja. Odavde su se podizali barjaci kad god je državi bilo teško. Odavde su se podizali i glasovi kad god se narod suočavao sa različitim izazovima. Juče me je posebno potresla jedna vest koja je do sada najveća sramota i gaženje dostojanstva srpske vojske i srpskog vojnika u novijoj istoriji našeg naroda i naše zemlje. Ne znam da li ste čuli, američki ambasador otišao je da postroji srpsku vojsku zajedno sa ministrom odbrane i da obiđe kasarnu u Novom Pazaru i u Raškoj. Pa zar će nama Christopher Hill da postrojava onu vojsku koju su ti zlikovci 1999. godine bombardovali, koji su ubijali? Ovde su sa nama večeras i oni koji su branili zemlju na Košarama i Paštriku. Ovde su danas sa nama i srpski veterani. Zar su oni doživeli da ih okupator postrojava u kasarnama širom Srbije? Da li postoji uopšte bilo ko može da potvrdi da je Srbija vojno i politički neutralna kada strani ambasador vrši smotru naše vojske? Otišao je, kaže, da se uveri da su na sigurnoj distanci od Kosova i Metohije. Sram bilo ministra odbrane što je dozvolio tako nešto. Nacionalnu sramotu i takvo nacionalno poniženje. Kaže predsednik Republike
otišao je da da intervju za CNN. Pitaju ga tamo da prokomentariše reči najvećeg srpskog ambasadora u čitavom svetu, Novaka Đokovića, koji se drznuo da kaže da su Kosovo i Metohija sastavni neotuđivi deo Srbije. Predsednik Republike, umesto da kaže da, to je poruka celog srpskog naroda, da, to je stav većinskog srpskog stanovništva i da, na kraju krajeva, to je ono što stoji u Ustavu Republike Srbije. On se ograđuje od Novaka Đokovića i poručuje da on razume njegovu poruku, ali da on smatra da treba tražiti nekakva pragmatična rešenja. Pa šta je to pragmatično u izdaji? Šta je to pragmatično u predaji? Šta je to razumno i racionalno kada ignorišete sopstveni ustav, kada potirete volju većinskog srpskog stanovništva? Pa nema ništa nerazumnije nego gaziti kosovski zavet. Poručujemo sa ovog skupa da mi, srpske državotvorne snage i srpske patriote, delimo istu poruku, istu misao sa Novakom Đokovićem i za nas u Kosovo i Metohija. Ja sam dolazeći ovde svratila da vidim ovu poljanu koju dadoše nemačkoj kompaniji, 10 hektara gradskog građevinskog zemljišta. Vi Kragujevčani to dobro znate. Oni su prekršili urbanistički plan grada Kragujevca da bi nemačkoj firmi iz oblasti metalurgije dali ovde da zida fabričko postrojenje, da zagađuje vazduh, životnu sredinu. Ovde gde se nalaze važna zdanja, gde se nalaze stambeni objekti, znate i sami da se ti strani investitori obično kada završe svoje poslove i kada te subvencije isteknu, pokupe i odu, ostave urbanistički haos, ostave zagađeni vazduh, ostave ljude bez posla. 93% subvencija ide u ruke stranih investitora. Pazite, 93% se daje strancima. Gde su domaći privrednici? Gde je srpsko preduzetništvo? Kakav je to ekonomski tigar u kome mi ništa svoje nemamo i u kome smo mi isključivo zavisni od neoliberalnih multinacionalnih korporacija? Ovaj se narod borio da bude svoj na svom i da bude gazda na svojoj zemlji. I ova Šumadija se borila za svoja domaćinstva i za svoja gazdinstva. I mi ne tražimo ni šaku tuđe zemlji, ali nećemo dati ni jedan pedalj svoje zemlje. Ne mogu da se ne osvrnem, molili su me ljudi širom ovih naših krajeva centralne Srbije da sa ovog mesta pošaljem poruku da ćemo se izboriti da se konačno ovde otvori opšta bolnica kao zdravstvena ustanova sekundarnog tipa. Vi znate i sami da ljudi iz čitavih ovih krajeva dolaze u Kragujevac da se leče. Nedopustivo je da jedan ovakav gradski centar, regionalni centar, nema svoju opštu bolnicu. Nedopustivo je da nemamo psihologe na onkologiji gde se narod bori, naravno između ostalog zbog posledica gađanjem kasetnim bombama koje su zabranjene svim međunarodnim konvencijama i siromašenim uranijumom, ljudi nam obolevaju. Ali znate šta rade ovde u kliničkom centru? 20 ljudi u obezbeđenju su zaposlili, a ni jednog zdravstvenog radnika. Treba im obezbeđenje da ih čuva od nezadovoljnih građana, od pacijenata koji su besni na nemar, na bahatost, na kriminal, na korupciju. Ovde je jedan čovek koji je stradao najviše politički od svih nas. Više je imao naslovnih stranica dr. Zoran Zečević nego Vladimir Putin u srpskoj štampi. A znate zašto? Zato što je izašao i raskrinkao korupciju ovde u Kragujevcu u zdravstvu, gde je pokazao kako na tenderima pljačkaju. Zato su ga napali. Kogod je izašao da izrekne istinu, kogod je upro prstom, pokazao i argumentima se borio. Crtali su im različite kape.
Vi se, braćo i sestre, sećate da su i Boško i meni crtali albansko keče na glavi. Zato što su hteli da nas stave pod njihovu kapu. Ali poručujem ih sa ovog mesta, mi, druge kape, do srpske šajkače nemamo i nećemo je nositi. To je naša kapa i to je naše znamenje, jedino koje nosimo pod kapom nebeskom. Pokušavali su da nas podele, pokušavali su da nas zavade, računali su na našu neslogu, računali su na onu ustaljenu praksu, ma oni će se posvađati posle 3 dana, pa zavadiće se zbog mandata. Hoću da vam kažem jednu stvar, zapamtite ove reči. Danima i noćima smo razgovarali o Srbiji, razgovarali smo o našem programu, o našoj strategiji, u koji grad prvo da stignemo, kako da dođemo do svakog sela, da li sutra da idemo u Topolu ili da idemo u Prijepolje. Duša bi nam želela da bude na oba mesta u isto vreme, ali Bog nam nije to svojstvo dao. Razgovarali smo šta da radimo sa srpskim selom, kako da podignemo srpsku poljoprivredu, šta da činimo sa našim svetim Kosovom i Metohijom, gde policijske, parapolicijske horde Aljbina Kurtija divljaju. Razgovarali smo danima i noćima šta da radimo sa srpskom privredom, sa zdravstvom, sa našom razeronom prosvetom, sa našim uništenim obrazovanjem. Šta da radimo sa ovom dekadencijom koja se širi iz levo liberalnih centara širom sveta? Kako da zaustavimo realitizaciju Srbije? Kako da sprečimo da se mladim devojkama nekakve starlete predstavljaju kao uzori, a kriminalci mladim momcima? Šta da učinimo da nam deca stasavaju u nekoj boljoj i drugačijoj Srbiji? Da, uvek smo i dugo o tome razgovarali, ali ću vam reći jednu stvar. U 2 minuta smo se dogovorili sve oko mandata. Nije bilo razgovora oko toga. 2 minuta nam je bilo potrebno da kažemo bratski delimo i borbu, bratski delimo i poslanička mesta kao priliku da tamo govorimo o svim ovim problemima. E to pokazuje zrelost ove opcije. Mi se nismo bavili funkcijama. Mi smo se bavili odgovornošću koju imamo danas pred državom i pred narodom. I što je više vas ovde, to je naša odgovornost veća. Sa ovog mesta ću još jednom da pozovem i sve druge političke stranke, brojna udruženja, različite političke subjekte i pojedince da se pridruže nacionalnom okupljanju. Mi širimo ruke i pružamo ruke ka njima. I molimo ih da sve naše političke razlike ostavimo po strani. Naši neprijatelji su uvek računali na našu neslogu. Naši neprijatelji će se uvek ujediniti kada treba da napadnu srpski narod i srpsku državu. Hoćemo li se mi ujediniti da pružimo odgovor i aktuelnoj vlasti i probriselskoj opoziciji i hordama Aljbina Kurtija u Prištini i svih onih koji žele da pokore našu Srbiju? Iskreno verujem da će nacionalno okupljanje biti najkvalitetniji odgovor koji ovaj narod može da pruži u ovom času. I verujem i znam da mi danas nemamo ni jedan jedini razlog, i ova puna sala o tome najbolje govori. Rekoše malo čas moji prethodnici, nisu nam dali u onoj sali gde smo prošli put bili da se ponovo sretnemo. Sećate se, u Skupštini. Je li to, ljudi, njihova privatna svojina ili Skupština svih nas? Da li su vekovima naši preci zidali da ostave ovo budućim generacijama da bi neko sada to privatizovao i zabranio nam da se tamo okupimo? Računali su da ćemo odustati, ali mi smo im odgovorili onako kako to i priliči ljudima koji se bore za Srbiju. Napravili smo skup u duplo većoj sali. I mislim da je to najbolji pokazatelj kako treba njima da se odgovara. I računajte na to da će nas ignorisati njihovi mediji. Da neće objavljivati poruke koje ovde budu saopštene. Da će koliko sutra izaći različiti tekstovi gde će nas nazivati pogrdnim imenima, gde će pokušati da klevetama i optužbama zaustave nas u nameri
da se izborimo za drugačiju Srbiju. Mi se nećemo obazirati na te medijske natpise, mi se nećemo obazirati ni na one klevete koje je koliko juče iznala aktuelna premijerka Ana Brnabić, koja je to bože rekla kako se kaže, mi nismo setili da osudimo Aljbina Kurtija. Pa vi ste mu dali državu! Pa vi ste mu dali sever Kosova i Metohije! Pa dali ste mu sve gde je pokazao prstom! Nas ste nazivali lažnim patriotama dok ste predavali Srbiju na Kosovo i Metohiji. Ali neka dobro znaju, ovaj savez ima snage sa svim tim izazovima da se izbori. I otuda istižu takve reakcije i tako brutalni napadi. Nas ne mogu da uplaše. Ovo je straža koja neće zaspati. Ovo je snaga čiji otpor neće slomiti. I ovo su ljudi koji su pokazali da imaju karakter da povedu i pokrenu veliko nacionalno okupljanje za spas Srbije. Molim moju braću Boška, Miloša, Zorana i Dušana da se pridruže ovde i da još jednom pošaljemo poruku našeg jedinstva, naše sabornosti i velikog početka nacionalnog okupljanja. Živeo Kragujevac! Živela Šumadija! Pomoz Bog, braću Šumadinci! Tako su se pozdravljali naši preci pred Kumanovo 912. Pred Cer i Kolubaru kada bi se sretale naše vojske. Znate li, braćo Šumadinci, ko je oslobodio Kosovo i Metohiju? Vaši Šumadinci, Šumadijska divizija i naša Drinska divizija. Kada bih vas pitao da podigne ruku svako onaj koji je u tom ratu, u balkanskim ratovima, u Prvom svetskom ratu, izgubio djeda ili pradedu, koliko bi vas diglo ruku, znam da bismo bili većina ovde mi. Jesu li izginuli za džabe? Uzalud? Zbog čega su dali svoj život? Jesu li voleli život manje od nas? Da li su naši životi skuplji? Da li smo mi vrednija ljudska bića, zato što smo pismeni od svojih pradedova? Znate dobro da je odgovor na to pitanje negativan. Da li su dali svoje živote, da li su se vratili iz Albanije, da bi danas neka klika, politička, ucenjena klika, predavala Kosovo i Metohiju u sastav velike Albanije? Jer su li se zato naši preci, kako kaže jedna savremena pesma, rep pesma, jer su vam se zato djedovi vratili sa Krfa? I šta bi nam danas rekli kada bi se vratili među nas? I šta će nam reći naša deca? Kad nas budu pitali, a gde si bio ili gde si bila? Kad su nam otimali kosu, šta si radio? I šta ćemo reći? Sedeo sam kod kuće, pisao sam svoju naučnu monografiju. Pisao sam svoje naučne članke. Jer išao sam na međunarodne naučne konferencije. Nije moje da se bavim politikom, znaš. Ja sam pisao svoj radov, na taj način sam uticao, delovao, jel? I šta će nam reći jedno tako dete? Ili gde si bio kad je razbijena Jugoslavija? Kad su rasparčavali srpski narod 90. godine? Gde si bio 99. kad se srpski narod suprotstavio najjačoj sili u istoriji čovečanstva, NATO paktu? Neko će reći, evo opet, srpska preterivanja. Pa učbenicima istorije širom sveta to piše. Prvi narod koji je zaratio sa NATO paktom su Srbi. Zašto? Prvi su bili naša braća u Republici Srpskoj. Ne zaboravimo to. A onda i mi u odbrani svete srpske zemlje Kosova i Metohije. Jel to slučajno? Otkud baš mi tu? Zašto mi moramo da se sukobimo sa svakom imperijom, sa svima koji ovde na konjima ili na tenkovima prolaze? Zašto baš mi sa Turcima, jel, Kosovska bitka, Prednjemarička bitka? Što mi sa Austro-Ugarskom ovde izgibo smo i pobedi smo? Zašto mi? Zašto ne kao braće Bugari, jel? Budemo malo pragmatični, ne bilo. Zašto baš mi 41. jel? Usta smo na Nenice. Što baš ovde u Kragujevcu postreljaše na našu decu? Mi to nikada nismo tražili. Mi nikada nismo tražili nevolje.
i belaje, ali možemo li protiv sebe? Možemo li da promenimo svest kako nam to predložiše nemački parlamentarci? Veše to bilo 2013. Došli Nemci, isti ovi Nemci, oprostit ćete mi, braćo Nemci, što postreljaše našu decu ovde, i u mom Šapcu, i u Kraljevu. I objasniše nam da mi moramo da promenimo istorijsku svest. Pa vi menjajte istorijsku svest. Ko ste vi? Kako reče lepo Vladimir Putin, jer je juče u Valdaju, ko ste vi? Ko ste vi da naređujete celom svetu? Mi smo mali, ovo su trezveni ljudi pred vama, oni to su ljudi koji se neće zaletati, neće vas uvoditi u nepotrebne rizike. Mi smo srpski državotvorni narod i znamo šta je politika. Ali, ponavljam, jer su nam se zato preci vratili sa krvom, su zato probili Solunski front. Danas smo se slikali, Boško i ja, pred ovim predivnim spomenikom, šumadijskim junacima i stradalnicima od 1804. do 1918. godine. Pa čemu to? Kako će nas pamtiti naša deca? Po čemu će nas pamtiti? Ako se ovome ne suprostavimo, ako svako od nas ne učini onoliko koliko je do njega, kako je govorio naš patrijarh Pavle, bit ćemo upamćeni kao najgore i najgluplje pokolenje srpskog naroda. Nedostojni svojih predaka, nedostojni svoje dece. Jer šta će se dogoditi? Govori vam naravno o Kosovu i Metohiji, ali govori vam i o Republici Srpskoj, govori vam i o Srbima u Crnoj Gori, o Srbima u Severnoj Makedoniji, i o Srbima u Hrvatskoj. Šta će se dogoditi ako predamo Kosovo i Metohiju, a to je ono što radi aktuelni režim Aleksandra Vučića? Vidite li ovaj teror na severu Kosova i Metohije? To je uporedivo samo sa terorom ovde pomenute gospode Kučukalije, Mehmet Fočić Age, jeli Mule Jusufa, i da ih ne nabraja. To je dahijski teror našom braćom i sestrama na Kosovu i Metohiji. Ja neću reći da Aleksandar Vučić kriv za sve. Krive su NATO države koje su nas napale, koje drže sada svoje okupatorske trupe na našoj teritoriji na Kosovu i Metohiji i drže ih i na tlu Republike Srpske, a danas izigravaju časne posrednike. Pa oni tobože posreduju u našim pregovorima. Kriv je naravno teroristički režim, Albina Kurti, ovo su mladi i državotvorni ljudi koji umeju da procene šta je država, šta je državni interes. Politika ne treba da bude lična stvar. Ne biti protiv bilo koga, ne mrzimo nikoga. Kada kažemo, Aleksandre Vučiću, ti si briselskim sporazumom iz 2013. ukinuo srpsku policiju i srpsku civilnu zaštitu na severu Kosova. To si uradio ti. Zatim si tu našu braću, te naše policajce, poslao da odu u takozvanu kosovsku policiju, duboko njihove uniforme. Onda si te njih uniforme skinuo i rekao im da izađu iz kosovske policije. Umeđu vremenu, para vojne trupe Albina Kurtija su ušli na Kosovo i Metohiju. Onda su i izgradili tamo svoje baze. Tako? Onda smo podigli barikade, konačno se ta narod podigao. Ohrabrili. Postavljena su tri uslova. I reći ću i to, delovi naše policije vojske su se približili Kosovu i Metohiji. Bar malo su se ljudi ohrabrili. Šta se desilo? Povlačenje. Demobilizacija. Dižite barikade. Jel ispunjen bar jedan od ona tri uslova koje su postavljene? Jel ZSO, razmontirajte te vaše baze na severu i oslobodite naše policajce. Dakle, nijedan uslov nije ispunjen. I ljudi su se povukli. Od tada, od kraja prošle godine, vlast Aleksandra Vučića i on lično ponaša se kao bokser u ringu koji je u knockdownu i tetura. I dovoljno je samo da ga gurnu, on pada. Pogledajte ovu tragediju sa Banjskom, ovu pogibiju srpsku. Ti momci su naši srpski junaci, to su naši odlići. To je naš narod osjetio, vječna je pamet za našu poginulu braću. Ali, šta se događa? Jedno su posljedice te pogibi. Šta se htelo? Kakav je sada položaj našeg naroda na severu? Govorim samo o severu. Zato što su prethodnici Aleksandra Vučića, ali to je onaj režim Borisa Tadića, predali jug. Sećite se kako su ih nagovorili da uzmu takozvane kosovske lične karte, rekli, sve će biti u redu, uzmite njihove dokumente, moći ćete da koristite jedno i drugo. Pa,
Prevareni su. Nama danas Aleksandar Vučić kaže, slagali su me, prevarili su me i zato sam morao da dignem barikade. Pa čovječe, ako su tebe slagali, mi smo i tada znali, govorili o čemu se tu radi. Ako ne možeš, ako je teško, pa skloni se. Pa ti više neće biti teško. I pusti neke druge ljude da pokuše, da urade. Pusti, jel tako, one koji su spremni da prime taj rizik. Jel tako? One koji će poslati jasne poruke i zapadnim silama o tome šta su naše granice, kako se to danas kaže, gde su naše crvene linije. Dakle, jasne poruke, bar onoliko jasne poruke kakve šalje Mile Dodik u Republici Srpskoj, koji vidimo da je politički veteran i koji je poslao u političku penziju sve ove naše, jeli, takozvane državnike koji su ispunjavali nalog za nalogom, čast nekim od njih koji su bili izuzetci tu. Dakle, mi danas na Kosovo i Metohiji imamo zoom Dahija. Naš narod se iseljava sa Kosovo i Metohije brže nego ikada. Nema podrške, oni su sami. Iseljavaju se brže nego pod prethodnim režimom. Da li Srbija čini išta da to zaustavi ili da bar ublaži posledice tog iseljavanja? Ništa. Kakve su poruke koje mi se šalju odavde iz Beograda? Kako možemo da ih prebacimo ako odlaze, kad se više za njih niko ne brine i kad su izloženi pogibi? I konačno, to se vrlo često, vrlo retko čuje u našem političkom životu, ali mi smo ovde da bismo to ponavljali. Kosovo i Metohija su sveta srpska zemlja. Dakle, to je srpska svetinja. Nekome to možda ništa ne znači, jer to su ovi naši latinični mediji, ali boga mi ovi pod kontrolom države ćirilično. Oni će reći, to su neke arhaične, jeli, neke srednjovekovne vaše priče. Vama to ne znači ništa, nama je to sve. Dakle, Kosovo i Metohija su naša sveta zemlja. Ako izdamo Kosovo i Metohiju, ako prekršimo kosovski zavet, da li ćemo se spasiti? Hoće li nam biti bolje? U moralnom smislu, u materijalnom smislu. Hoće li Albanci i njihovi NATO mentori stati kada nam uzmu Kosovo i Metohiju? Kada već Kurti najavljuje da je sledeća tačka Niš i sa njim Haradine, vidimo da u Staroj Raškoj već neki pružaju ruku saradnje ka njima. I da ne licitiram dalje gde bi mogli da nas udare i koji će sledeći separatizam, koji će podstaći kada predamo i kada pokažemo koliko smo slabi. To su aksiomi nauke o međunarodnim odnosima, ako je to nauka. Zna se, kada pokažete tako nešto, to neće biti prihvaćeno kao znak vaše konstruktivnosti i pameti, to je znak slabosti. I vi se pretvarate u trpezu za koje će svaki sused i svaka velika sila uzimati ono što je potrebno. Ne da će nas vesti na beogradski pašaluk, vi Šumadinci, mi Mačvani, reći ćemo dobro, mi ćemo dalje da živimo u Srbiji. Ni mi u takozvanom pašaluku, u Smederevskom Sandžaku, ni nas neće ostaviti na miru. Dakle, to će biti početak, predaja Kosova i Metohije, bit će početak rasparčavanja ove naše Karađorđeve i Miloševe Srbije. I mi to vrlo dobro znamo. To nije samo poništavanje naših pobjeda u Balkanskim ratovima i Prvom svjetskom ratu. Tog časa izgubit ćemo pravo na život, na postojanje. Izgubit ćemo svako moralno pravo da postojimo. Ja mislim, braću i sestre, da je to nešto što ne možemo i ne smemo da dozvolimo. I znam, a to su egzaktna znanja na osnovu anketa, na osnovu istraživanja javnog mnjenja, i to je već i pomenuto, da je većina srpskog naroda misli ovako kao mi koji smo se ovde večeras okupili. Većina srpskog naroda, i to sam već rekao u hotelu Moskva, ima ono zdravo konzervativno osjećanje. Nećemo da izdamo Karađorđa, Miloša, naše pretke koji su pod Karađorđevim i Miloševim zastavama vojevali za slobodu. Srpski narod neće eksperimente sa porodicom i sa porodičnošću. On hoće svoju zdravu porodicu. Mi smo podlegli dekadenciji, sve manje dece. Deca nam se selo, o tome takođe je bilo reči. Ali mi smo rešeni da se branimo. Naš narod i dalje najviše voli svoju Srpsku pravoslavnu crkvu i njoj veruje. Naš narod voli vojsku. I kažem, to se možda nekome neće svideti, ali to svedoči o jednoj konzervativnoj, zdravoj vitalnosti ovog naroda. Pogledajte kroz što smo sve prošli u prethodnim decenijama. I evo nas, tu smo. I spremni smo da se borimo. Zašto da se borimo? Kako je rekao profesor Zoran Čvorović, ovo je borba za slobodu.
što je glavna ideja Karađorđeva i Miloševa. Sloboda. I kada je Miloš konačno dobio Hati šerife, kada je uspostavio svoju prestolnicu ovde u Kragujevcu, slobodu, pravo na samostalno, suvereno odlučivanje srpskog naroda, nikome više nije predao. Ni neprijateljima, ani prijateljima. Dakle, to je ključna ideja srpske istorije. Za nas je sloboda da sami odlučujemo o svojoj sudbini. Nikakav Hil, da tako, nikakav Borelj, nikakvi političari Španije, Portugalije, koji u samim njihovim zemljama više niko ne sluša, neće biti ovde kolonijalni upravnici. Dakle, većina srpskog naroda je na našoj strani. I ova koalicija izražava vrednosni sistem i politička shvatanja većine srpskog naroda. Da li će taj srpski narod zaista i glasati većinski za ovu koaliciju? Srpski narod je ucenjen, on je zaplašen. Svi vrlo dobro znate o čemu govorim. Veliki broj nas podlegao je ucenama. Dakle, moramo da oslobodimo Srbiju iz okova straha. Jer od straha Biden nema ni u kakvo poslu. Dakle, to opredeljenje koje je nesumnjivo većinsko mora biti pretočeno u glasove i dobar, zadovoljavajući, a ko zna možda i pobednički, rezultat ove naše nacionalne patriotske koalicije. Dakle, braće i sestre, mi smo većina. I mi u ovoj zemlji i na ovim našim okupljanjima govorimo u ime većini. Osim toga, i to sam rekao u hotelu Moskvi, ponovo ću to reći, ko vodi ovu našu grupaciju? Ko je zaslužio podršku tolikog broja ljudi, jel, i nezavisnih, takozvanih nezavisnih, jel, i tertualaca? Zavisni smo od naših porodica, zavisni smo od Gospoda na promesu, zavisni smo od naših predaka i od naše dece, i zavisni smo od svojih duše, od svoje savesti. Ko su ovi ljudi? Ja sam to već rekao i to je već i rečeno. Ti ljudi nisu bili na vlasti. A opet, to nisu politička deca, jer su dovoljno dugo i duboko u političkom životu da vrlo dobro znaju kako stvari funkcionišu. Dakle, oni nisu ljudi kompromitovani. To nisu ljudi iz 2000-ih, a pogotovo nisu ljudi iz 90-ih godina, kao što su Aleksandar Vučić i njegovi saradnici. Dakle, oslobodimo se više 90-ih godina. Oslobodimo se tog straha iz 90-ih. U Kremlju više nije Boris Jeljcin, tamo je Vladimir Putin. Svet je multipolarni svet. Svet se menja. Ovo nije više 99-a. To ne znači da ne treba da imamo numeru našu staru izreku hodi mudro, ne pogini ludo, ali naše je da čekamo i da držimo pozicije, da držimo svoje položaje. Do onog trenutka kada ćemo se vratiti u našu svetu zavetnu zemlju. I zato dovoljno je u prizivu. Pomaže Bog, braćo Kragujevčani i sestre Kragujevčanke. Dobrodošli na prvu konvenciju koalicije Dveri i Zavetnici, koja se, eto, simbolično održava baš u Kragujevcu, prvoj prestonici moderne Srbije. Ovaj skup takođe nosi izvesnu simboliku, kao što je nosio i ona i od pre nekoliko dana u hotelu Moskva u Beogradu, kada je u 12:44 započelo ujedinjenje srpskih patriota na čelu sa Srpskim pokretom Dveri, Srpskom strankom Zavetnici i istaknutim nezavisnim intelektualcima. Naime, danas sa ovog mesta srpski narod započinje svoju borbu za slobodu, koja mu je već decenijama uskraćena i sa ciljem totalnog uništenja i porobljavanja. Slobodno možemo reći jedine slobodarske države, jedinog slobodarskog naroda na ovim prostorima. Do pobede, braće i sestre, hvala vam. Pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti
donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.